Danas pravimo našu omiljenu poslasticu, a to su američke palačinke. Najpre ćemo sipati 2 šolje mleka. Jedna šolja ima oko 200 ml mleka. Prva. Još jedna šolja. Zatim pola šolje jogurta. Treba nam još pola šolja ulja. Pola šolje ulja. Dodat ćemo i pola šolje šećera. Zatim 2 jaja. 2 šolje brašna. I 1 prašak za pecivo. Mislim da smo dodali sve sastojke. Sada ćemo to lepo da sjedinimo. Mikserom smo sjedinili sve sastojke i umutili, tako da može da odstoji nekih 5 minuta i možemo krenuti da pržimo palačinke. Gustina smese treba da bude otprilike ovakva, kao što vidite, malo je gušća od običnih palačinki. Otprilike ovolike trebaju da budu palačinke dok se prže, evo, u tanjiriću. Malo su deblje, a manje. Palačinke su skoro pa gotove. Ja volim samo da ih jedem bez ničega. Bez ničega prazne? Da, baš su slatke i prazne i sa aerokremom i džemom. Ali ja zato volim sa aerokremom da ih jedem. Izgledaju baš ukusno. Da. Mogu i da se urolaju, a i ne moraju. Preukusne su sa čim god. Pa ja volim sa aerokremom. Ja i Mima volimo da jedemo palačinke sa aerokremom. Jer ove palačinke baš ukusno. Super.